kažem samo da uroš na tri treninga, nemoj da rade Pelje Predrag Stojadinov, koji je jedan od najboljih naših trenera, da je uroš spreman za evropsko prvenstvo. Kao što znate, mi na prvenstvu Srbije nismo stigli ni do polufinala, oštetili su na sudije nekim izvršavanjem i toga ima u svakom sportu i ja mislim da je to bila smišljena priča, da obesmisli njegov, znači, odlazak na evropsko prvenstvo, jer su u pitanju, da kažem, i veliki novci. Na tom evropskom prvenstvu su i velike nagrade, Turska jedna daje 100.000 evra za medalju i sve to. Pokušali su, nisu uspeli, razum je došao u Karate Federacije Srbije, da su poslali nekog drugog, on ne bi imao šanse da uzme medalju. Uroš se sprema za evropsko prvenstvo za mlađe seniore, znači u Turskoj. Nema goreg mesta za takmičenje, Turci su fanatici. Biće karate olimpijski sport, oni ulažu velike pare. Biće pakao u tom gradu koji se zove Konija i mislim da će svakom ko ode u Evropu tamo biti, Turci su vele sila, biti vrlo teško. Daj Bože da Uroš prvo ode.